Radovi upravo traju ovde u ulici Svetozara Markovića, donji deo, kažu, gornji su već uradili javno-komunalno preduzeće Bukulja, tehnički direktor Stanišić je upravo tu i vidimo radi se novi vodovod. U stvari radi se rekonstrukcija starog vodovoda, azbestnog već dotrajalog, zbog čestih pucanja mi smo odlučili da uradimo i ovaj deo ulice što je i u planu bilo. Prvi deo smo radili prošle godine, sada radimo ove godine, drugi deo u dužini od 260 metara i trebamo da rekonstruišemo negde, koliko sam ja video, oko 28 priključaka građana u ovoj ulici. Eto, jako je važno da se zamene te azbestne cevi koje M pucaju, M nisu zdrave i lokalna samouprava najavljaju veliki projekat radova na vodovodnoj mreži u nekom narednom periodu. Umeđu vremenu, naravno, mora da se radi. Šta se još radi? Da li ima nekih tekućih problema? Pa evo, imamo sada, kako u zadnjih 10-15 dana, imamo dosta kvarova na vodovodnoj mreži, baš na tim azbestnim cevovodima. Da li je to zbog slegane zemlje ili ne znam već čega, i dotrajalo se naravno. Trenutno imamo problem, pukao nam je glavni cevovod za snabdevanje sela Banja, Obradovog brda, Zabrežja, i radovi su u toku. Ja se nadam da ćemo za jedno 3-4 sata završiti radovi i pustiti u distribuciju vodu. Imamo problema još uvek sa jednim delom na topu, znači na putu ka garažima, i majstori, odnosno ekipa je na terenu da osposobi taj deo linije da bi oni dobili vodu. Radovi koji se vrše u ulici Svetozara Markovića neće biti isključenja vode do onog trenutka kad bude došlo do prevezivanja. A to ja mislim da će biti otprilike negde krajem sledeće nedelje. Naravno, eto, dakle, koji su naredni planovi ovih dana od ovih tekućih poslova, što na održavanju, što na rekonstrukciji? Pa imamo mi dalje, imamo jedan cevovod koji je pre godinu dana poplava odnela deo cevovoda, odnosno deo zemlje koji prekriva cevovod, i to moramo da popravimo na tomičnoj kosi u nekih 20 metara. Fi 315, to je naredni posao koji će biti posle ovoga. Radit ćemo po nalogu inspekcije u ulici Ive Andrića rekonstrukciju atmosferske kanalizacije u dužini od 35 metara, Fi 800, i posle toga ćemo već vidjeti šta, ali ima posla uvek. Naravno, ima posla. Dakle, eto, radna jedinica vodovod i kanalizacija je angažovana tokom leta. Radnici su, naravno, i spremni, obučeni. Da li nedostaje radne snage? Pa mislim da da. Mislim da da, da nedostaje, ali sa ovom radnom snagom koju imamo, mi se trudimo da maksimalno uradimo zadatke koji su nam dodeljeni.